Račke livade nisu poznate samo po kosidbi na rajcu. S proleće ili u jesen one su i prava riznica šumskih pečuraka ili gljiva. Spretni berači koji dobro poznaju terene i mesta na kojima raste šumsko zlato, za par sati mogu da naberu i nekoliko kilograma. Najmasovnija i jedna od najboljih i najlepših i najjestivih pečuraka jesenjeg perioda svakako je sunčica ili sunčanica, neki je zovu i prstenka. Jedna dominantna vrsta u rajačim livadama koja, kao što smo videli na snimcima, prosto raste u grupama, rasprostranjena je i na obodima šuma i u čistom livadskom prostoru, a neretko se može naći čak i u kompirnjacima, ornicama i gotovo svim mestima i pored puta itd. Jesenja, rudnjača ili divlji šampinjon, livadarka i puhara niču bezmalo svakom šumarku rajačkih padina. Ova poslednja može da naraste i do kilogram dva težine, ali je bitno brati je pre zrenja. I za druge vrste pečurki bitno je poznavanje, jer kaže se, mnoge su jestive uvek, neke samo jednom. Jako dugo berem pečurke, praktično od malena, od detinjstva, i konsultovao sam se sa mnogim ljudima koji se razumeju, konsultovao sam dosta literature. Naravno, uvek treba voditi računa i ne brati pečurke koje dovoljno ne poznajemo. Dakle, jesenje vrste otrovnih pečuraka su dosta manje, manje ih ima nego u prolećnom periodu, ali mogu da se potkradu, tako da uvek postoji opasnost da onaj ko nedovoljno zna može da se prevari. Dakle, obavezno pitati nekog ko poznaje pečurke, dakle, dati da proveri ono što uberemo, ne rizikovati nipošto, jer samo jedna otrovna pečurka može da bude fatalna. Ove pečurke imaju i dobru otkupnu cenu. Mnogi nakupci krstare šumom i presreću berače nudeći im odmah isplatu. Ne otkrivaju po kojoj ceni prodaju pečurke Nemcima ili Italijanima, ali je poznato da se ponekad ne pita za cenu, jer je u tim državama zabranjena masovna berba u šumama.